koliko nas ima u javnom sektoru, oni ne znaju mnoge stvari za koje, eto, vidite, mi možemo da uđemo u trag i prosto na neki način sugerišemo šta da rade. Oni koji prate Uniju znaju da Unija kritikuje, ali Unija daje i rješenje. Ono što jeste bilo neposredni povod za ovaj moj tekst koji sam nazvala Krla Baba Lan, nadajući se da neću kao mini Max pokojni novinar proći, pošto je on zatvorski pritvoren nakon jednog ovakvog teksta i komentara, to ćete čuti. Dakle, sve to što se dešava sa seminarima čini mi se da je ušlo u jednu obesmišljenu završnu fazu, a to je da se podvlači petogodišnja crta, da kažemo crta, jel? Znači, petogodišnji taj neki plan seminara 30. juna tekuće školske godine. I sada imate ovakvu situaciju na terenu. Svi oni koji nemaju dovoljan broj seminara, kojima naravno lokalne samouprave nisu seminare ni plaćali, jer mi naravno nemamo tačne podatke, ali mogu da vam kažem da retko koja lokalna samouprava, osim onih najbogatijih, što znači Beograd i veliki gradovi, možda Kragujevac, eventualno Novi Sad i Niš, dakle, niko u lokalnim malim samoupravama nije plaćao seminare, sada ljudi to čine sami. Dakle, taj vrhunac obesmišljenosti zvani seminar na koji odete i protraćete dva dana, sada je takav da same kolege plaćaju te svoje sate, te svoje bodove koje zbiraju i koji su navodno neophodni. Sigurna sam da preko polovine prosvetnih radnika neće imati dovoljan broj seminara, a za to apsolutno neće biti krivi oni, već sistem koji je nametnuo ovakvo uređenje. Sigurno sam takođe da niko apsolutno neće od njih biti ni na koji način ukoren niti kažnjen, jer sistem kazne nije ni osmišljen. Sigurno sam takođe da ne postoji nikakav način da se utvrdi ko je koliko imao seminara, jer oni nisu utvrdili ni koliko ima prosvetnih radnika. I sve u svemu, to obesmišljavanje koje nas proganja već godinama unazad izgleda da se nastavlja, ono nije samo seminarisanje ili odlazak na seminar, već su to neki portfoli, neka brda papira za koje je neophodno da ih imate, a to je jedan najobičniji CV koji naravno svako od nas ko radi treba da posjeduje, sasvim prirodno, gde smo radili, šta smo uradili, kakve su nam ambicije, ali ne da se od toga pravi čitavi seminari da bi vam neko objasnio kako da napravite nešto što se zove portfolio. Ne znam da li me više pogađa kao prosvetnog radnika ovo što se dešava ili kao profesora književnosti sa ovim stranim rečima koje su potpuno besmislene u srpskom jeziku. Recimo, taj portfolio jeste buđelar, pa sam onda apropo onih 60.000 na koje ćemo plaćati porez, ja recimo sklona da komentarišem, eto, dobiše i profesor i buđelar, ako ništa drugo, makar tako. Imate tekst u vašem materijalu, slobodno mi citirajte, uzdužim popreko, nemoći protiv. A porez slobodno, da. Htjela sam za kraj, možda imate pitanja, ali želela sam još nešto da vam kažem, o tome smo pričali, o našem projektu Veruj u obrazovanje. Imali ste prilike sve vreme da gledate, ali postoji naravno ton za sve ovo što ste pogledali i dobili ste u vašem materijalu. Pokušavamo naime da sprovedemo jednu akciju širih društvenih razmjera koja se zove Veruj u obrazovanje. Ona jeste obeležila ovu školsku godinu, ali zbog vere u obrazovanje koje je poljuljana, sigurno će obeležiti i naredno. Dakle, prvo što treba da vratimo, to je vera da će onaj ko bude obrazovaniji biti poštovaniji u Srbiji. A to smo mi nazvali vera u obrazovanje, jer mi smo tamo izdvojili samo 12 ljudi, vidjet ćete takođe, koje smo promovisali u ambasadore obrazovanja u Srbiji u narednom prethodnom periodu, ali sam sigurna da ćemo moći da izdvojimo još mnogo u narednom, jer niko od nas ovde ne bi bio da ne veruje u obrazovanje i da ne misli da ono što je sada u Srbiji može da se popravi. Mislim da je to opšti stav onih koji se veruje. Hvala vam najljepše, jako smo vam zahvalni na svemu što radite i onome što...